Minecraft ovdje i ljudi danas ćemo igrati vanilu. Dakle, puno ljudi je tražilo da snimamo ovo, da to je započno preživljavanje, dakle ovo će biti kao neko preživljavanje. Inače ljudi kao što vidite imamo mnogo dijamanata. Yeah! 23. Yes baby. Thank you! Dobio sam achievement. Ok, ajmo ovdje ubacimo ovo dijamanta, pokažemo ljudima koliko smo dobili, dakle server nije naš, to hostuje naš drug. Veliki pozdrav za Gverija, OZZ za tebe. Dakle ljudi, to da vidimo sa zlato ćemo ovdje dobacimo. Yeah! Imamo 10 obsidija, mogli bismo napraviti nether portal, nećemo to još da radimo. Gdje ti upaljavaš? Imam ja sve ovdje kod sebe, samo ostavim ovdje ovo. Negdje sam vidio. Ok ljudi, dakle u ovoj epizodi bismo mogli da uradimo onu farmu za krave, mada i ne znam ja sve nisam baš siguran. Ne bi ja to sad. A ok, ovo neka bude ipak neki uvod kao, tako da je. Ovo je vanila, nije preživljavanje, nemoj vi da mislite nešto. Pa da, dakle ajde da ljudima pokažem malo kuću Jovane. Obiđi ovo, stisni F1 i pokaži ljudima. Dakle ovu kuću sam ja radio 1,5 dan, dakle Jovan je tek danas ušao server, dakle svaka čast, dakle veliki pozdrav za Gverija i veliki pozdrav za Snipexa, to je Snipex je vlasnik ove vanila. Tako da veliki pozdrav za njega i ovog Gverija. Tako da ljudi, eto izvinjam se što nije bilo dugo klipova, ali Jovan je bio tu da vas malo nasmije, da vam pokaže neki tutorial. Inače stvarno smo zadovoljni onom aktivnosti koje ste nam bili postavili na ovim komentarima. Tako da, eto. Da, nismo ljudima pokazali ovo, dođi ovdje gore. Ja, čekaj. Dođi gore. To da im pokažemo kako ti meni zalupiš vratite. Da, evo vidite, ovo nam je dole, dakle ovdje planiramo postavimo knjige za enchanting. Ovdje će biti nakovanj, ovdje će biti kao neka police i eto. Znači ovdje će biti kao na Blaze farma, to jest ne farma nego ono kao za napitke, evo napravit ćemo još nešto. U ovoj epizodi bismo mogli malo da istražimo nether, a? Pa mogli bi, hajde. Ajde samo nađem da im upaljaš, tu sam ga negdje ostavio. Nije ovdje, tamo možda mi. Gdje li sam mogao ga spustiti? Ok, ništa od ovog, idem da nađem ovdje neki šljunak. A zašto tražiš, šta će... Stani, alo, stani je. A pa ti imaš već, ej pazi nemoj zapravo. Čapno sam ti bio, ispred nos. Ali baš gdje su bili oni, šta je bilo ono kramp i ono, kažem ti, a nije ovdje, možda je tamo. Ok, dakle, ajde da napravimo ovaj nether, izvinite ljudi koji sam nešto čuli iza, ali jebi ga, eto šta da radim, gdje ćemo ga postavimo? Ajmo ovdje, kao... Ček negdje blizu kuće. Na šta sam ja mislio? Ovdje ovo, između epizoda kad ne budemo snimali, to jest vidite ako... Jovane prvo ukucaš game mod C, ne mogu nija, game node C. You don't have any permission to use this command, dakle nismo uopšte admin. Dakle planirao sam ovdje ovaj put da postavimo od Cobblestona i ovdje će dolazi do nether portala. I ovdje ćemo napraviti još neke manje kuće. Nemoj tako, alo. Gledaj, ovdje možemo nastaviti ono do rudnika, da slušaj mi ne zaboravimo da je tamo rudnik. A vamo, pogledaj ovdje, nekako vidiš kako ovdje je tama rupa, napravimo neke stepenice. Možemo ovdje na najvišoj platformi. Ne, u rupi ovdje napravimo, pogledaj, vidiš gdje sam ja, ne vidiš. Čekaj, vidiš? Ne vidim. Vidiš, i fora kao ulaziš u portal, ono... Kako to daj, počni kopaš, pogledaj. A, znaš šta si mislio, ovdje sam ja već bio započeo. Ja sam već bio započeo, trebalo mi drvati. Tako da eto ljudi, kao što vidite, ja ću ovdje postaviti ipak pa ćemo poslije sve da dovršavamo. Nego na što sam ja mislio? Kao da napravimo prvo ovdje nether portal pa iza napravimo kuću, ali kroz nether portal ulaziš tu kuću. Ono fora da te ne teleportujemo u kuću odmah. Da. Može, tamo mala kuća. Tu ćemo staviti ovo za napitke i ovo. 3. Čekaj još da onda pokrijemo ovo. Ajde, dođi ovdje kod mene ovo. Tamo. Zombi su... Čiper. Nema sad napukne blizu kuće. Ja sam ga koknuo. Nisi, nego sam ga ja. Ajmo bre prvo prespavam pa ćemo onda startiti na portu. Nemoj da trči, joj ne, čekaj pojedem jednu zombi mjesto. Ali prvo, čekaj, prvo se približi krevetu pa onda pojedi zombi meso i odmah leži. Čekaj. Odmah leži. Valjda bi trebalo.
Lezi, ajde lezi. E sad bi trebalo ono fora da se vrne normalno. Kad ustaneš bit će možda normalno na život. Mora ovaj da zaspe prvo. Ajde brate, šta je s ovim likom, jer se ovaj drogira? Lezi bre, spavaš, gveri. A da, i trebalo bi, sad neće se oporaviti zato što treba da legne da spava, to je trebalo, znači samo da legneš i gotovo i... Nije, šta ima brate, mi ja sad za mene portal ovako, dakle... Čovjek je, da kažem... Ne čita dole ovaj chat. Možda isključit chat. Evo ga, ne mogu, nemam hrane. Pa šta? Evo ga zombi seljak ovo. Ali za njega nam treba Blaze ovaj. To je da bi napravio onaj napitak. Sad je Lego. Nema veze. Ajmo bre prvo prespavamo i mi. O, čuj. Može. Uzeo sam ti XP-a. Olo, gdje si pošao? Čiča. Ajmo gore ovo. Ajmo gore, brzo. Da ga zveknem dobijem Ok XP. ljudi, dakle, izvinjamo se, ali evo sad možemo lagno... Zatvori vrata, ja ću. Čekaj, pojedem ovo meso, možda ćemo. Lego sam. Ok ljudi, eto, dakle, prespavat ćemo. Još si je legao. Evo ga, Lego, ajde. Lego ga je. Dobro je, vidiš da mi je oporavilo baš dosta. Ajmo, da provjerimo ovaj nether. Ok ljudi, dakle... Opa, ovaj će uđi u nether. Ovo će uđi u nether. Neka... Nešto je pametan ovo. Ko? Skeleton. A skeleton, ja rekao ovaj... Geri ovaj, kako zove. Gveri. Gveri, jest. Ajde, dođi vamo. Čekaj, tražim kamenje da napravim onaj... Joj, što mi se sad... Zalagovo server. Lag. Dakle ljudi, mi ćemo stopirati ovo, pošto dok nam server ne odbagla. Ok ljudi, evo, odlagovo je server. Jep. Možemo nastaviti, uznijem malo bre kamenja. Nije tu kamenj, evo ga ovdje. Evo ga ovdje bre. Ajde da napravimo bre gold farmu gore, hoćeš? Čekaj, prvo idemo, pravimo sad ovaj... Put do nedera. Nećemo to sad, između epizode da ne sparamo ljudi. Ma ja ću pravim, ti idi tamo bre. Ajde bre, moramo oboje, ovo je naš kanal, moramo zajedno. Ajde. 3, 2, 1, go! Imaš neke stepenice, možda da stavimo da... Ne, ali napravit ćemo to kasnije, ajmo, samo skoči. Puno drveta, ali ovo ti je puno drveta. Da, 8. We need to go deeper. Samo drži shift da ne bi pali dole. Što je čudna ova droga, Malo mi se vrti u glavi. Ajde ovako moramo da obezbedimo ovaj nether da nam ovaj gas ne bi uništio portal. Ovo je to, ajmo, vidi ovo brate. Čekaj, ništa ne vidim brate, sad čekaj. Sad ti izbacimo dakle, hoćeš? Nemoj, ovo ima malo... Dođi ovdje. Nemoj trčati čovjek. Pa nema veze, nabavit ćemo mi hranu, dakle, možda ćemo napraviti sljedeći epizodi ovo. Čekaj, ima mali bug, brate, čekaj. Uzmi kopaj, brate, ovaj, zalagovo, nije zalagovo, učinilo mi se, nego moja tekstura je mnogo drugačija. Gdje ćeš sad praviš gold? Ovo ćemo kopamo, pa kao znaš da ulaziš u nether, da pomisla da si u netheru kad prođe kroz portal. A tu će biti kuća sa napicima i ovo. Znaš na što sam mislio. Ja još kad bi znao to... eno ga ovo je! Kopaj, ovo je dobro za experience. Pa, baš zato i radim. A dobio sam vilinski... Kvarc, nether kvarc. Pa to. Sada, ajmo ovdje provjerimo. Evo ga gas, ovo, gas. Beži. Pogodio sam ga jednom. Ubio sam ga. Vratio sam u onu kuglu. Oh ga, ja ne verujem. Eno i tamo zombi pigmen. Njih ne smemo diramo, ubit će nas. GG des. Znaš šta znači to? GG10. Evo idu na nas, alo. Ko? Evo ih ovdje. Ne idu. Ovo neko... Ne ovi, brate... Ovo sve, što svjetli.
Yeah. Ja imam 12. I Ja ima imam ovdje, 10. brate, ovdje mogu i ono... Joj, brate. Dakle, ljudi, ovo je stvarno ekstra. Ajde napravimo bre ovaj gold farmu. Ajde. Nego znaš šta? Totalno smo zaboravili. Ja ću, znači gledat ću nekako da se napravi ono fora, neki bug, nešto, fora da može se duplira lava. Ako budem uspio, ja ću to da snimim. Znači, mora da postoji nekakvi način, znači neki bug, nešto. Da, dakle, Jovan se bavi bugovima i glitchovima, kako ja vidim, dakle, ja se bavim, to jest dizajnom se bavim, ali vjerovatno ću prestati na mom kanalu sa dizajnom, prodat ću nekom kanalu za 100 dinara, jer... A ne, stvarno ću da prodam, bez uzima. Možda ću Pa probati. sirotinje bre, ovo je Balkan, šta ti Da misliš? nema leba da jede. Da imamo, treba mi stek 61, 62, 63 i Što ovdje brzo imam kopa sun. Meni je ovaj efficiency 1 na ovom, tako da mogu ja brže. Ajde da se vratimo nazad pa ćemo nastaviti kasnije. Koliko ovaj klip traje, jel? Pojma ne. Ajde neka bude nekih 10 minuta. Tako da ljudi, eto što ja kažem, stvarno sam ponosan zato što mi se moj komentar i mnogo popravio. Tako da, eto što ja kažem. Hvala vam na tolikoj podršci. Jesi se vratio opet u Nether? Ne, nisi, evo. Stani bre, šta se nam treba napravimo? Ovo ću napravim. Stepenice neke ovdje. Da, napravio sam ja već. Ovo sam ja vrati htio da napravimo ovako, ovo. Baš će cool da izgleda. Joj, Znači kako ti se sad sviđa ovo na Netheru? super. I gore samo postavimo ovo da zapalimo, a? Baci mi flint ovo, baci mi flint. To kralju. Ljudi, mi ćemo početi jedno normalno preživljavanje ako vi hoćete. Ne, ovo je već preživljavanje, već smo A započeli. nije baš nešto, neko. Pa nije vrat zašto je on vanila, šta si ti mislio? A dobro, ali... Pitao nas jedan Buda Gamer, kako se zove, Buda? Jes Buda Gamer. Ja mislim da je Bromsa, ne mogu sjetiti. Bronsa, ne. Sad ću da Ne vidim. znam, glavno nešto na brod. Nije mi ovdje telefon, ali ne vezi. Za preživljavanje sam on bio pitao Da. jer... Mnogo mu hvala što nas prati. Ja poz za njega i za još nekog je htio poz. Za Splak se mislim. I ja mislim da je i za njega. Znaš da je moje ime kanala bio ranije Splak, sad sam ga promijenio Dakvi. Ovo je izašao sa servera. Izašao, taman možemo spavamo. Ovako se meni sviđa ovo, a? Ako vi hoćete, vi ostali što gledate, ako ćete i vi pozdrav u klipu, pišite u komentarima. Ovako je, mislim, ovo ekstra. Very cool, very cool, very cool. Sad dole napravi drvene ovdje stepenice. No ne, stavit ćemo ovako... To je kasnije I- ćemo. Ajmo sad da napravimo ovu sobicu ovdje što sam ja bio planirao. Da bude da bar ima šta se gleda u ovom klipu. Ne, Nećemo. svojim se pravi, uzmi ovo. Imam. I dobro ima, i ovo dobro je. Evo. No je, prc. Evo ti još, hoćeš. I gledaj sad ovo, ovako ćemo ovdje u ćoškovima postavljamo. Znaš, a ovdje ćemo okolo drva Da krenemo odavde ili ok. Da, odatle. Čekaj, imaš da uzmem zemlje da ovo zatrpam ovdje. Šta je, ovako ćemo ovdje uništiti ovo. Okej, evo sad ćemo ovako krenemo i ovako, sad podiži ako ovo ovako visinu. Koliko ćeš vam u dužinu? Pa to je dovoljno, ne, ja mislim da će nam biti ovako dovoljno. Ne, dva neka budu ipak. I sad ovako ovo. Čekaj, dva, kad tamo znači još jedan. Da, ovdje će biti neka kuća iza, dakle ovo se neće vidjeti uopšte. Ovo možeš slobodno da umisliš posad da ćemo ovdje kabuston ovako. Ja ovdje ne može po 3, ovdje može samo po 2. Dakle ljudi, eto što vam kažem, dakle, ostanite na našem kanalu, pratite nas, očekujte nove serijale. Znači što se tiče Skyblocka, mi smo ipak planirali ovo je nekih 20 epizoda. Pa eto, Da, nećemo mnogo je. I izvinite ljudi zbog malih tehničkih problema. Mali tehnički problemi. Tako da ovdje ćemo završiti pa...
Šta to? Pa se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!